Evo ga. Hajde, Mujice. Hajde, Mujice. Mujice, koga ćeš prvo pojest? A? Koga ćeš prvo pojest? Koga ćeš prvo pojest? Čekaj, ovako, ovako. Čekaj, samo ovako ometni. Ovako ometni, onda ću ja skinuti. Maknite se vi. Sad čekaj, sad. Odavde kreni. Jesi krenuo? Sad, hajde. Prvo ću pojest. Sečija. Sebe ću prvo pojest. Thank you.